pecati, možda čak i prenoćim ako mi se svidi da bi ostao i sutradan da pecam, a možda i ne, vidjet ćemo kako sve izgleda. Imam još nekih 30 minuta do destinacije, pa da krenemo. Ovdje nema baš puno vode. Ajde, ima ovdje virela koji imaju vode, ono i ribe na površini. Nije nešto ni bistro. Evo. Nema mnogo vode, kako vidim. Da, ali da vidim gore uzvodno kako je, pa da odlučim, aj tako ću. Moglo bi bolje da izgleda, baš slaba voda je. Čak i nešto je mutno za ovo doba godine. Ajmo da pogledam uzvodno. Uzvodno nekih par kilometara, mala voda i dalje, ali daleko bolje izgleda. Dole vidim neka sitna riba beži. Ima ovdje kako to izgleda, spotnem ono na kamenje. Pa ne znam, čak bi možda neko klena ovdje i dobio. Ali čekaj da prvo vidim nekog. Aj bacim oko malo bolje da vidim da li ima ribe ovdje. Ali bi trebalo sad bude mlađe, ali ne vidim ni mlađe. Ali ispred mene bi trebalo bude mlađe. Za sad nula bodova na ovoj reci. Ajmo dalje da vidimo. Eno, dole brdo klenova. Prelepo. Spora je voda, ali ribe ima. Ima klena jako puno. Ono smo možda čak i skobalje dole. Ajde da probamo negdje zabacimo. Sviđa mi se. Boga mi, treća lokacija. Čak sam gore negdje parkirao. Silazio dole. I evo sad imam i ovu provaliju do reke, ali ovo lepo izgleda. Većim tokom je ovako brzak, spora reka, a ima par velikih virova i vidio sam lepe klenove u onom dole viru. Ajde se presučemo pa nekako uvuda da siđemo, a da ne poginemo. Idemo uzvodno, naćemo neki vir, nešto. Super. Vamo sad nazad sve ovo uzbrdo. Joj bože, katastrofa. Ali ajde, našli smo ulaz do vode. Boga mi sam se zadihao. Idemo nazad do kola. A pogledajte ovo. Ovo mi nikad neće biti jasno. Znači 5 km, pa i manje, 3-4 km smo od centra tog grada malog. I nekoga ne mrzi dotera ovdje preko ulicu. Istovari brdo djubreta. I ode. A ovaj put, jedino traktor možda iznese. Gore, dole, kako krenuti vozilo. Znači totalno ne vidim razlog za ovo. Znači ljudi, stvarno, dakle nama ovo, dakle nam ova kultura, to su ljudi lokalci koji ovdje žive, katastrofa. Živiš par kilometra odavde i bacaš sebi pred noge đubre u ovakvu lepu prirodu, pogledaj to. Pogledaj brda, prelepo. I onda dođeš i baciš tonu đubreta iz traktorske prikolice, oj bože, nikad mi to neće biti jasno, ali u svakom selu je tako. Nadam se da će se promijeniti ta kultura. Nažalost, promijenit će se kad umru sela, kad svi presele u gradove ili se odsele u drugi evropski gradove za boljim životom. Tako da, katastrofa. Ali ajde, našao sam čak i bolju lokaciju dole da siđem do vode, koja je malo pristupačnija, to je dosta pristupačnija, neću polomiti nogu. Sad ću se presvučem, sastavim šta, pribor, sve. Idemo prvom da uvatimo nešto. Nemam pojma da će to liči. Nikad ovdje nisam pecao. Lepo izgledalo na slikama. Tako da, ajde da vidimo gdje mi je auto. Pa, ovaj priprema i pecanje. Inače, gdje god stanem, svi mi se javljaju. Ovaj malo mjesto, pa znate kako ide. Ovaj, ne daj Bože da im se ne javiš, odmah ide na mrgođeno lice, čiji si ti i taj rad. Zanimljivo. Lepo malo izaći iz Beograda. Evo me do reke, polako se provlačim. Ovdje sam vidio par klenčića od možda 100 grama najveći bio.
ajmo dalje se provlačimo i da vidimo gdje ćemo pecati. Inače komaraca već ima, sve zuju kod mene, znači ceo dan će da me ujedaju. Ajmo da vidimo gdje ćemo da pecamo, pa odande snimamo. Evo sitnih klenova, ali ovdje nema i 10 cm dubine, tražimo vir. Riba će biti grupisana u viru, ako ga ikad nađem. Vidio sam onda jedan vir dole kolima kad sam prelazio mostić onaj, to je s desno od mostića, to je to. Ajde da vidimo da nađemo vir i da pecamo. Za sada samo šetnja. Ali kad nađemo vir, bit će jackpot, zato što je sva riba u viru. Kad je ovaka reka u pitanju, krupna riba se ne može ovdje zadržati nego u viru. Ajmo. Prva velika riba. Mali, nije ni vir. Ovo, vidim da ima pola metra dubine maks. Evo, svaki zabač imam udarac. Prelepo, makar sam se upisao. Ajde ga, pustimo da uvatimo nešto. Bukvalno svaki zabačaj mi udara riba. Ne prođe sekunda, ali sitan. Kolicki su. Ajde nađemo većeg. Na Google mapama piše da ispred mene ima tri vira. Sad ne znam koja je tu udaljenost, može biti 3 km. Ali ajde da probamo. Makar taj prvi vir da vidimo koji je ubeležen u Google mapama. Ajde da vidimo. Tu mora biti riba. Ovo je sve ovako izgleda plitko. Sitna riba, mlađ, po neki klen od 100 grama maksimalno. To nećemo, trošimo vreme. Ukolno kako bacim mušicu, udara mi iste sekunde klen od 2,5 grama. Znači, iako mušica je na udici 10, uopšte nije ni mala. Šta je ovo, brate, neko razlači ovdje mrežu. Vi kanapovi. Sad čemu to služi, brate? Sad ćemo da ima. Neki kanap ovdje. Čemu ovo služi? Ako može neko da mi kaže. Ovo je kanap ovdje, tamo, tamo, pregrađe. Eno i dole. Bože, šta je ovo? Šta je neko utrpao da je ovo njegovo? Nije mi jasno. Ovdje kocka. Čemu to služi? Ako neko zna čemu služi ovi kanapi, neka ostavi u komentarima. Baš me zanima šta je to. Evo ga, ovdje je zadnji deo kanapa. Pipam ga štapom. Ne znam šta je to. Možda si neko dete igralo, nadam se. Ne vidim smisla ovdje u zabiti. Najzad nešto što liči na vir. Evo, dok sam se razvukao, već sam se zamrsio. Eto, da odmrsimo i da uvatimo ribu neku. Ovdje će valjda biti nešto. Ne vidim koliko je duboko. Za sada dublje od 40 cm nisam vidio. Nisam pokvasio noge do kolena još uvijek. Nosim neoprenske duboke čarape i vader cipele. Jer toplo je, imam i kombinezon, ali toplo je za kombinezon. Sad će, ovo je malo zeznuto zbog rana. Ajmo da vidimo kako će to da izgleda. Odmah udara riba. Opa, evo ga. Prvi lepši klen. Uspade majku, prvi lepi klen. Evo ga, okolicki. Spade mi klen od 150 grama. Ali sam uvatio klen od 2,5 grama. Sve se računa, sve se računa. I kolika usta ima. Pojeo je bubu ovoliko, vrati. Čekaj, lepi. Ajde, tutka ćemo lepo. Ajde. I kolika udica, vrat. Udara riba. Kako padne ovo na površinu?
pade dobar klen mamu. Odmah udara vrat. Kako je, zabacim, udaraju volitski klenovi. Mora stavim veću mušicu, ne vredi. Mislio sam da je ovo veliko, ali nije. Ajde, da vežemo nešto malo jače, pa da vidimo. Najzad lepši klen. I na udicu osmicu mi se hvataju kederi, ne samo mali klenovi, nego kederi. Morat ću obacam nekog, neki ogroman, ogromnu mušicu. I ga lep klen stvarno. Opa, pa baš lep klen. Za sada već je nisam ni vidio ovde, uzeo je ovu osu moju. Baš lep klen. Ajde ćao. Odlično. Lep virtić. Nema ni 70 cm dubine koliko vidim, ali poneki klen se uhvati. Za sada ovi kjederi mi udaraju udicu osmicu onoliku ovaj mušicu. Ajde vidimo da možemo prevarimo nekog ovako lepo klena. Idemo, još jedan lep klen. Nabio se gore u vrh vira. Boga mi sam uhvatio desetak kjedera i par malih klenova. Čak se kjeder lakše upeca nego mali klen, ne mogu da verujem. Ne možda mu uđe u usta udica, ali ga uzme. Lepo točić je ovaj, lepa rečica. Nema velike ribe, ovo je otprilike najveće što vidim, jer se dno se vidi, ovaj, nema tu neke dubine. Ajde da vidimo ovog momka. Op, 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 op. Čekaj, lepi. Se zamrsiš tu. Opa. Op, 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 op. Lep klen baš. Lep klen. Ovo je najlepši, najveći za sada. Baš lepa riba. Ajde, idi druže. Sad ćemo da uvatim još nešto. Evo šta jede, žutu osu. Jede je i keder i sve živo. Bog te udica, ja mislim da je osmica. Veću nemam. Strašno. Ajmo da uvatim još nešto dole u dnu vira. Evo me kod nekog mosta. Evo ovde lepo izgleda. Ima puno sitna klena. Što se vidi. To je vratno taj manastir. Ajde da vidimo mi ovde ili ima neko klena. Evo ovde sam malo prepecao. Nema, sitan je klen. Evo sad sam vidio jednog od 200 grama i to je najveći u viru. Ako se ovo može nazvati vir. Evo ga tamo isto lepi klen. Ajde da probam odavde. A? Ajde možda sam ovo jedno tamo isto lepi klen na ulazu u vir. Lepo je, ali za sad slabo. Dobijam kjedere i sitne klenove. Spao mi jedan lep veliki klen malo pre. Ajde provamo da. Šta me košta? I imamo još jednog lepog klena. Našao sam ga na ovom razlivu. Plićak nema 10 cm dubine i vidim ih dole. U početku tog vira razliva, ne bi ga nazvao ni vir koliko je plitko. Ovako su sitni, ali dobro je to. Kad se ovako sitna riba peca, ja sam prezadovoljan s ovim. Opa! Gde ćeš? Čekaj, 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 lepota. Došao je na bubu, stavio sam ovu bubu. Čini mi se da kjederi ne jedu, što je dobro. Ista veličina udice, ali ima nogi umjesto onih perca. Lep klen, ajde ćao. Sad ćemo da uvatimo još nekog. Prelepi udarac bio. Ajde imamo da možemo ponovimo uspeh. Evo ga, jedan na blizinu. Opa, opa. Bre budalo. Eno ga tamo, neki razliv, nešto. Ali nemam se mašao do igrana. Ajde da vidimo kako to izgleda. Za sada je plitko. Uskoro se nadam da ću ići na veći vir. Jako je bistra reka. Ali ribe baš i nema mnogo, ako ima sitne, teško se peca u ovakvim uslovima. Ima puno i kjedera, sve mi napada mušicu, nema zabačaja da mi kjeder udari na mušicu. Da li 8 udica, 10, ne pita vi kolika,
ova buba i na nju se kedar peca. Ali makar lepa šetnja, nadam se da će neki veći vir biti ispred. Koliko sam gledao po internetu, treba da jeste, ali za sada voda jedva teče, ali lepa. Lepa je, ovaj, lepa šetnja, lepa avantura. Ajde da vidimo gore šta se dešava. Inače, zaboravi da kažem, ja sam početnik u mušičarenju. Ovo je doslovno drugi put da idem da mušičarim, tako da... Ovaj, da se zna zašto nisam baš najbolji mušičar, eto, mora i to da se nauči. Ali za sada, lepa disciplina, sviđa mi se što sam u prirodi, nema nigde nikoga. Htio sam da idem i na gradac, ali su mi rekli da je prenapadnut. I onda mi to ne odgovara, ti kao odeš na malu, lepu, čistu reku, da gledaš druge pecaroše, se obilaziš. Evo ja šetam sada, prešao sigurno 3 km kroz vodu, nisam živu dušu vidio, nisam ni zeca vidio. Ovaj, prelepo, pravi odmor. Ajmo dalje. Sad mi spade ovde lep klen, prvi zabače ovako iz šunjanja, kontra, okrenuo se dva puta i spade, baš lep klen. I onda, čim jedno klena uhvatiš ili bocneš, svi se razbeže. Op, ju kakav izbačaj sad bio, kako je, op, ju kako se baca na mušicu. Ajde, ajde. Sad smo imali 2-3 izletanja, nadam se da se vidi to kako napada mušicu. Sad se već naplašio, ja mislim. Evo, uff. Sada i sitna riba me zeza. Op, ajmo. Kako udara mušicu, vrati. Ajmo jedan veliki. Kakav udarac. Nadam se se vidi kako napadaju mušicu, ovo je ludilo. A nema 30 cm dubine tamo. Čak ne dajem kontur na prve ove sitne napade, čekam nešto veće da dođe. Jer mi toliko ima sitne ribe kjedera da napadaju sve. Šteta, prvi taj zabač, opa, sića neka. Ovaj, velika riba mi spade. Dobro, spave. Smrde mi ruke na te sitne ribe, vrate, mili u bistvu. Mada i klen ništa nije mirišljavi, opa. To je to, ajmo dole. Najzad lep klen. Bolje su ove mušice sa dubbingom, ne s dubbingom, kako oni to zovu. Sad ću pa kažem, u lep klen. Ovo je dobro. Šta odkačeš ti? Da, prelep klen. Svojim haklu, da, to zovu haklu, ove nogice ovde. Sad si imao 10 udaraca ovde. Pecam na par metara svega. Riba me ne vidi jer sam ovde se sakrio. Spustio i odmah dobijem. Mada dobiješ jednog lepog klena i svi se pokupi i od. Ali imamo da li ćemo prevarimo još nekoga. Ali sumnjam. Ovo je klen ovde meni kod nogu se baca. Nezgodni ispod drveća, op, stalno jede. Kako baci mušicu, evo ga, kulicki je, izašao je s kontrom, vrate. Ovo je problem. Udaraj keder. Ovo nije keder, ovo je neka beovica ili nešto. Evo jadan, veća udica od njega. Op, udara od. Op, sad je lep klen uz. Op. Ja, bra, ovo nije pecanje. Evo je problem, zato ću pređem na drugu reku popodne. Uvatim po nekog lepog klena i ovde, ali zezaju me ovi kjederi.
To na ogromne udice ih hvata. Nemo stigne klen na njega na red. Ali je dobra muva, ako je klen tu, odmah uzimam. A promeš koji zabače, iću još malo gore. Jedan ću bog meni izvodno prešetam 3-4 km, treba se vratiti 3-4 km dole. I da odmorim, da ručam, pa popodne bi mogao na Kolubar. Najzad lepi klenić na bubicu. Na lecki ćemo posebno ozbiljniju reku, pa ćemo hvatati, nadam se, veće. A još malo da idem gori dole, da se vraćam. Nervira me što mi lepo ovdje, lepa je reka. Nije lepo pecanje, ali reka je lepa. Sad kad izvadiš jednog klena, doviđenja. Sitna riba uzima. Sića. I bubu mi uzimaju. Uf, kako dobro zabače. Ajde, ajde. Neću, mislim da sam ih uplašio čim sam vratio ovu ribu. Idemo dole. I, ne znam da li vidite na orlova, kruže, ne znam da li je to orao, evo čuje se, suviše veliko je za sokol. Ima ih više, ima nekih ogromnih vrana koje se čuje, eno ih, i kolika vrana. Eno i orla nekog ili sokola, ja se ne razumem, ali ne vidim ih često. Lepo. Evo ga, ja malecki. Evo kako ove vrane su bučne. Čujete? Evo ga, ja malecki klen. Opala. Ovdje i zasede. Evo, nikako da odustanem, da krenem na Kolubar. Da odmorim i na Kolubar bi mogao. Ajmo zabacimo škoj put. Sad će da se napravi mala pauza. Hvala neka grickalica. I malo vode da se popije. Koja mi se otkotrljala dole. Zabacit ću još par puta ovaj vir ovde. I pravac kola da se odmorim. Pa da vidim, da nađem dobru poziciju na Kolubari. Pa da probam dole sduvati nešto lepše, veće. Ovo je lepa reka stvarno, ali ribe nije da ima. I slaba je voda, baš je avgust, je ipak nizak je vodostaj. Klena najvećeg što sam vidio 200 grama, tako da i ovo što hvatam je dobro. Neću da davim. Jedemo, vraćamo se do kola i popodne na Kolubar. Ajmo do kola. Ima jedno sat vremena pešačenja, nadam se da sam se precenio, ali s ovim cipelama natopljenim vode i hodanjem kroz vodu bit će sporije nego što to se očekuje. Ajmo, ali je bučna šuma. Svakako je lepo. Ajmo, nadam se, vidimo se za sat vremena. Idemo kod kola da odmorimo, pa gledamo gdje ćemo da pecamo na Kolubari. Tamo se nadamo lepšem ulovu, ma da ne mogu da kažem da se ni ovdje nisam napecao. Imao sam par lepih klenova u vodi koja je ovako lepo bistra, nema mnogo ribe. Ja sam zadovoljan. Za početnika koji je prvi put ovdje, dobro je, opet ove vrane i sve ove ptice, vidi ovo, Bog te maza. Ne znam šta rade, samo ih ovdje ima. Još jedan klenčić u povratku. Isti vir, ulaz u vir, par kjedera i evo jedan klenčić mali. Ejdemo. Ajmo da provamo nekog da prevarimo u povratku, ali neće zadržavati, treba da stignem do kola, pa treći. Zanimljivo vidjeti jedan izvor iz stene kako teče voda u reku. Prelepo. Sve krila je kiša nekada, pada, ne znamo odakle, nigde najavljeno. Vidi oblak, ore. Ajde im kako se sklonim od kiše dok to ne prođe, pa da nastavim dalje do kola. Prelep izvor.
imamo veliko klena. Aleluja, i zasede. Ali jedno guvatiš i gotovo. Gde si? Evo ga. Ajde, bori se. Prelepo ispisivanje iz ove reke. I kakaj klen. Ovo je među najvećima, ovde nema mnogo većih. Iskreno da vam kažem. Op, spade. Ali ja sam zadovoljan. Znači, op, kolicke. Evo šta je problem. Evo. Na istu mušicu koja je, vrate, veća od nje, udara mi keder. Na 10 udici. Ne možem da pojede ovo. Lepo, ispisao sam se ovde, ajmo. Više do kola, umrl sam. Ovo je najlepši vir ovde, stvarno. Tu sam sad i dobio onog lepog klena. Vidao sam 200-300 takva se motala tu. Čim su me krajičkom oka videli gore na stenama, pobegli su. Jako sam bio dobro sakriven. Uf, ajmo. Natopljen sam kao čarapa, jer jesam. Ajmo, idemo do kola. Mislim da nemam još mnogo do kola, nadam se. Ova reka će biti zanimljiva po većem vodostaju, kada riba uđe iz kolubare u nju. Do sada, lepo je za vežbanje, za učenje. Zanimljivo je, stvarno prelepa je, čista je voda, nema ljudi, pravi odmor. Ajde, sada probamo na kolubari da pecamo nešto ozbiljnije. Evo me opet kod ovog kanapa. Razmišljam da nije to stavljeno za stoku, da izlazi, da se ne penje rekom posle. Kad izađe krava da pije vode, naleti na ovaj konopac i vrati se nazad. Ako dolazi na ispašu odavde, da, jer vidim tu je neka livada. A? Može biti to za stoku ograda. Mislim, primitivna ograda. Da stoka ne bi izašla i otišla niz reku. Ajde, baš stavite komentar ako ste ovo vidjeli. Od kolubare ništa. Bio sam do reke, mutna je. Nema tu mušičarenja. Sad sam na ljigu. Sad ćemo da vidimo ljig. Sam uzem naočare. Polarizaciju, ne da vidim, se vidi lišta. Deluje tu jako mala voda. Ima dosta trave. Sad ćemo da vidimo na šta liči. Evo ga ljig. Pa ko zna, vidim neku jako sitnu ribu. Evo ovde se vidi veličine kedera, verovatno i jesu kederi i par klenova. Eno dole u travi se vide, se nešto nalazi. Pa i treba zabaciti mušicu ovim, po ovim rupama u travi. Ajde da vidimo. Možda i treba probati. Sada se popnem gore na brdo da vidimo dozgo da li se vidi neka riba. Ajmo jedno po jedno. Čekajmo kakva je voda. Nisam se ni pokvasio. Evo ovde sitnih klenova. Evo dole brdo sitne ribe. Ajde, možda i treba probati. Sad ćemo da vidimo. Evo ovde još jedna mala površina vode. Vidim čak i ima 100-200 grama klena najvećeg. Evo čak vidim ga u drugoj obali. Evo tamo se hrane. Ima tako 2-3 ovaj vira. Ajde da provamo šta je znam. Ljig je dubok 10 cm, ono, i to je vir kad nađeš 10 cm. Joj bože. Evo, ovdje ima malo ribe. I onaj drugi vir je još bolji. Vidim ono, ovaj, uzvodno kako izgleda. Evo, ovaj uzvodni deo je još bolji, evo ga ovdje jato klenova. Jesu sitni, ali klenovi su. Male mutnije voda, možda ga lakše prevarim. Hodat ću kroz travu, pa me možda neće toliko ni primetiti, neće toliko uplašiti. Jer tako je bilo na kolubari, kad se kretao kroz travu, nisu se toliko plašili koliko na suvom ili baš po vodi. Evo, klenčići s tog rajama. Evo, lepo za trening. Bacati tamo u te pečeve trave. Evo li koliko ih ima, bok te mazo. Ima tu 10-20 klenova ovdje ispred mene. Ne znam da li se vidi na GoPro. I koliko ih je. Odmorimo, malo jako je sunce, pa ćemo da propecamo. Ajmo do kola.
sa jedno pola sata kad bi ispravio leđa, lego, izvadim onaj jastuk na naduvavanje, legnem na travu, samo se ispravim i idemo na pecanje. Pola četiri je, ne mogu još čekati, odmorio sam 40-50 minuta. Ajde da pecamo, pa ćemo kući, nećemo noćiti vjerovatno, jer je kolubara loša, pa imam manje opcija. Ajde sad da vidimo šta kaže. Svaki zabačaj udarac. Udara sitna riba. Krupan me video i odmah pokupio i otišao. Op, evo ga. Op, dobra riba, ušla mi u travu. Op, op, op. Kažem, dobra riba, znači ima više od 50 grama. Evo ga, klen. Dođi, dođi. Sve ga treba izvaditi iz ove trave. Jo, jadan je stupeco za stomak slučajno. Ispala mudica iz usta, sad ćemo da ga spasimo na brzinu. Dođi lepi. Lep klenčić. Ajde beš. Idemo iz početka. Idemo na osu, kapitalni primerak. Jadan, otplivat će, evo ga. Osa je osa. Dobro da pagine ovdje, po ovom kamenju. Klizavo je ovo. Evo, mrtav skobalj opet. To mi se ne sviđa. Idemo na ovaj gornji deo, iznad ove male brane. Deluje dublji. Ajmo. I koliko sitne ribe se traže. Sve sitna stvarno, vatam i kjedere. Nisam ih ni snimio, vatio sam 5-6 manjih klenova. Sve sitno za sada. Mada pecam u najtoplijem delu dana, 3 sata popodne. Nisam nešto oduševljen s terenom, pa sam zato uletao na brzinu da otpecam 2 sata i da bežim kući. Da se odmorim, ustao sam rano. Baš sam se umorio, tamo sam se našeto, na prvoj reci. Nenormalno. Ajde da vidimo sad. Ajde. Uf, evo ga. A vidi da koji daljine u drugoj obali. E, tolike ribe se hvataju. I onda mi iđu u travu svaki. To je malo problem. I onda spadne kad ga silim da izađe iz trave. Evo ga, sad ćemo imamo kapitalca. Mali debeli. Ej ga ga je. Veća muva od njega. Vidio? Ajmo još malo se zezamo. Trava malo ide na živce. E, ove čarape neoprenske su zakon. Ne kačite trava, ne grebete, jer dosta je gruba ta trava. Na kolubari, predno dve nedelje nisam imao te čarape, sav sam izgrebao bio. Svrbele me noge nedelju dana.
Op, vidite. Op, još jedan mali klen. E. Puh, katastrofa. Pecanje. Probao bi ono dole, još onaj jedan vir što je bio. I idem kući. Nije ovo za pecanje nešto. Mora da bude hladnija voda i veća. Ovo, jednostavno, riba se sva nabije dole. Udara mi kjeder odmah čim zabacim. Ne može ni sekunda stoji ovolika. Čak i velika muva u vodi. Evo da probamo ponovo. Ali, viskulitski su. Odličan zabačaj. Ajmo ovo ga mrdnemo. Nekad ga isprovociramo. Neće. Sad sam ih uplašio jednog, izvadiš od 2 grama i gotovo pecaj. To je stikleno. Odličan zabačaj, udarac sve, ali sitno vidim da je. Poslednji trzaj. Da probam da prevarim nekog većeg dole u dnu. Znam da su tamo. Ako se razbeže od nečega, nije od mene, to znam. Op, eno, vidim kad udari, ali sitan. Uf, na travu pade. Sad sam ih sve poplašio. E, to stoje. Ej, ovo je isto muščarenje, vidi se, sam početnik. Jeben ti život. Pip. Sad se vraćaj nazad. Bez. To je to, drugari, od mog mušičarenja. Jesam početnik, ali naučit ću. Ovo je bilo zanimljivo. Trening. Malo učim da bacam. Malo latam tu sitnu ribu. Opa, to odmah ga je uzao. Kako pljušte, vrate, kad ih ima milion. To je to.